Ja imam neko pravilo da se novinar nikad ne vrati s jednom temom. Iskoristit ću vaše prisustvo, gospodine Vidanoviću, da mi kažete moje oko i moje znanje koje je ispod proseka kaže da kukuruz dobro izgleda. Vi ćete mi kazati kakva je situacija. Ja sam juče do Dimitrovgrada bio, vidim i tamo nije požutelo, za mene je to neki znak. Pa jeste, kukuruz se sada dobro drži, međutim pšenici ne odgovara kiša sada u ovom žetvi, ali kukuruzu bi falio kiša. On je sada u kritičnoj fazi razvoja, evo vidite i samo on tera metlicu, znači to je početak izbacivanja metlice i sad će da krene faza cvetanja i oprašivanja. I onda sad tu treba dobra kiša, recimo 30 do 50 litra je bila neka idealna padavina, makar 30 litra po metru, i da onda tek, onda možemo već da planiramo prinos, onda možemo odmah da kažemo iza toga, evo kukuruz je dobio određenu količinu padavina u fazi cvetanja i oprašivanja, bit će nekog prosječnog roda. Inače, sve do ovo što vidite do sada, on je bio u fazi intenzivnog porasta i do sada je imao solidnu... I kako izgleda za sad? Za sad izgleda lepo, ima i solidnu visinu, znači i ovde i na kvalitetnom tipu zemljišta karbonatne uvijem. Dok je reagovao dosta na ovim peskovitim i zemljištima slabije kvaliteta, koje brzo gube vlagu, već je reagovao poprilično i nema tu visinu, nije se dobro razvio, ali ipak u ovom trenutku, ako padnu kiše, znači 30-40 litara, makar on bi formirao prinos, znači došao bi do formiranja generativnih organa. Evo sad ću vam kazati, juče sam gledao, objavili smo na našem portalu Weather to Umbrella, najavlja, pretpostavljam da i vi gledate prognozu da bi sutra uveče, odnosno subotu, pala veća količina kiše. To za kukuruz i za nas može bude dobro, ali za pšenicu, kako rekao ste, ne, za onu koja nije skinuta. Pa u svakom slučaju za kukuruz bi jako značilo, međutim i za pšenicu, ako brzo prođu te, to budu neki pljuskovi. Nije loše malo. Tako, da, pljuskovi ako budu i brzo se opet prosuši zrno, žetva bi se normalno nastavila. Nešto bi malo pao kvalitet, ne toliko, jer opasno je kada duži nekoliko dana za pšenicu pada kiša, drži hladovinu i tako, i onda zrno... A i ne može da se uđe u njive. Da. E sad, ovo vaše iza je van konkurencije, to je ogled. Da. I pretpostavljam da će ovde rod biti dobar u odnosu na prošlu godinu, kazat ćete kakav. A kako je kod prosečnih poljoprivrednih proizvođača? Uglavnom je za sada dobro i kod prosečnih poljoprivrednih proizvođača, ali da vam kažem, i prošle godine do ovog momenta izgledao još bolje nego sada, prošle godine. A opet je dao jako loš prinos jer nije pala kiša baš prošle godine u momentu, znači cvetanje i prošivanje. Tako da za sada je ovo ništa, znači i ove padavine ako budu, odnosno ominule ili zaobišle kriozno područje, neće biti dobar prinos. Pa to, nekakva vaša procena, ne za vas, već za prosečnog proizvođača, koliko očekujete, kakav rod? Ne možemo ništa da kažemo, ništa dok ne, ako ne budu dobre padavine sada u ovom momentu, znači prerano je da konstantujemo. Dakle, ne zna se ko će pobediti sa pšenice ili kukuruz? Pa, znate kako, poljoprivreda je takva. Znači, bez navodnjavanja, bez, ne možemo da planiramo. Znači, u nas su uglavnom ratarske površine bez mogućnosti za navodnjavanje i onda moramo da čekamo i da padavine i taj pravilan raspored u toku leta je vrlo bitan za jare, padavine i sve u sve. Šta da vam poželim, kišu ili sunce? Pa kišu, mi joj danas završavamo žetvu.